Ma dobro, ja nema, ne mogu reći da mi sa onima nikad ništa mi se dogovorio. Pa nisam ništa mi se dogovorio. Tu i tamo nekada. On će kupi vaki, ala, upasne. Bilo šta? Bilo šta da još nešto da se ogleda. Bila da spužde ove morske to. Gleda da ruči preko stranica, pa zrači. Ja sam rekao, neko radiš,